Dobar dan, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u moju kuhinju. Pozdravljam sve one koje me prate, koje gledaju, lajkuju, komentarišu, šeruju dalje svojim prijateljima i zahvaljujem svima koji se u velikom broju prijavljuju na moj kanal, što mi je jako drago, znači da se ljudima sviđa ono što ja pripremam. Evo šta će danas biti iz moje kuhinje, šta ću danas praviti, to je jedno pecivo koje se zovu lovački đevreci. Nisu poput običnih đevreka, ima dosta sastojaka, dosta su pikantni i lepi, mogu da se rade, osim što može od ovog testa da se prave đevreci, mogu da se prave štapići, pogačice, znači ne mora baš da bude đevrek, ali ta smesa i to testo je jako lepo, znači lepo je sa obradu i možete raditi od njega šta želite. Znači ne mora to biti đevrek, ja ću sada praviti đevrek, a možda i napravim neki štapić da vidite to čisto kako izgleda. Evo da vidimo šta nam je potrebno za to testo. Ja tu imam domaću svinjsku mast, ko ne koristi mast može da koristi, da iskoristi margarin, znači ili bilo šta drugo, neku masnoću. Otprilike mi je potrebno negde oko 250 grama, ja ću tu da stavim ovako, znači jedno tri pune kašike, mislim da otprilike ima toliko. Isto toliko mi je potrebno i sira. Evo ja ću da iskoristim ovaj mrvljeni sir, pošto si onako to mrvi u testu. Isto toliko i sira, znači otprilike negde oko 250 grama sira. Ću dodati, znači prvo bez brašna, dodajem prvo sastojke te koje imam, znači otprilike tako jedno 250 grama sira, možete i više, znači nije to nešto sad da to bude tačno u gramaži koliko ćete šta da koristite. E sad, šta mi je još potrebno? Potrebno mi je 250 ml belog vina. Imam jednu čašu Milkinu koja otprilike zahvata tu količinu tečnosti. Znači otprilike 250 ml belog vina. To ću da nalijem. I sad, šta mi je još potrebno u to ovako? Imam tu jedno 2-3 kašičice aleve paprike. To ću da dodam. Imam tu kvasca. Znači, otprilike jedan paketić kvasca. Dodat ću i kvasac, dok ima tu tečnosti da se kvasac rastopi. Dodat ću jednu kašičicu šećera. Dodat ću ovako jedno-dve kašičice soli, ne pune, ovako ravne, tako ravne dve kašičice soli. Pošto imamo sir i ovako, dodat ćemo suvog začina ili vegeti, jer tu idu, znači, pikantni začini. I dodat ću ovako bibera. Ajde da ga izmerimo, da to bude jedno-dve kašičice bibera, crnog, belog, koji volite. Evo, prilike tako da dodamo, prilike jedno-dve kašičice bibera. U testu ide još jedna kesica kima. Kad smo sve te sastojke dodali, šta ćemo dalje? Koristit ćemo, znači, obično belo brašno i koristit ću raženo brašno. Znači, prvo ću dodati, imam tu ulje za premazivanje podloge, imam jaje za premazivanje kasnije đevreka, imam tu izmešane ovako susan, lan, semenje razno, znači koje god imate.
u koje ćemo kasnije uvaljivati đevreke ili štapiće, susan, lan, suncokretovo seme, bundevino seme, znači svo semenje koje volite, pomešajte sve to pa ćete vidjeti kako ćemo kasnije uvaljivati ovaj đevreke. Znači dodat ćemo po potrebi dodajte koliko zahvati, možete da dodate vrlo malo vode, znači možda za jedan deci, tako, voda otprilike. I onda dodajete brašno, lagano mesite, ovako, evo ja ću da dodam dve ove nepune i dodat ću otprilike raženo brašno, ne puno. Jednu, znači idemo na dva dela običnog, jedan deo ovo, pa ćemo vidjeti koliko će još trebati. Onda ću to da zamesim, počet ću prvo kašikom, jer da razbijemo sve ove sastojke, pa onda ću dodavati brašno po potrebi da zamesimo jedno lepo testo glatko. Evo, pošto sam zamesila moje testo, otišao je, da vam kažem, skoro kilogram brašna, znači je zahvatilo to mast, sir, belo vino i malo vode je zahvatilo, znači, skoro kilogram brašna. Sad ću ja od te mase, evo vidite, ona je, znači više nije lepljiva, ne lepi se i ni na podlogu. Ja ću da napravim za nekoliko đevreka, a ostatak ću napraviti, odlučila sam, napravit ću štapiće, pogačice, pa ćete vidjeti šta vam se sviđa i šta možete da radite od ovog testa za lovačke đevreke. Premazat ću jedan deo stola, znači ili podloge na kojoj radite. Normalno i deo, ovako. I razvalit ću to na ovako malo dužu neku juvku, gdje ću da odvojim količinu koja mi je potrebna, znači za đevrek. Za đevrek ne treba mnogo, znači neće to biti neki ogromni đevreci. 10 đevreka, a ovaj ostatak 2, 4, 6, 12 će nam trebati. Evo, 12 đevreka. A ovaj ostatak ćemo ostaviti da od njega pravimo nešto drugo. Sad ćemo da vidimo koliko nam treba. Nisu li velike? Ja mislim da nisu. Evo, kad pripremate, znači napravite lopticu, pa onda lopticu napravite poput jednih valjka da biste kasnije lakše razvukli i odložite. Znači u lopticu, mislim kako god vi uvijete lopticu, i onda ovako pripremite kao za neke ćevape koji ćete kasnije lakše razvući da biste napravili đevrek. Evo, pošto su pripremljene ovako ove juvkice odležale malo, počet ćemo da razvlačimo, znači, duguljastu jednu traku da bismo napravili đevrek. Znači, gledamo da to bude što tanje, da ne puca. Podmažite deo podloge i pravite trakicu jednu. Znači,
da bude, ako slučajno negdje počne da se odvaja, priklopite i ponovo uvaljajte taj deo. Tako, jer testo je zbog masnoće malo čudno za lovačke đevreke, jer je samo maščuna brana. Šta ćemo sad uradimo? Znači, nije ono tako žilavo poput običnog testa, ali je zato jako ukusno. Znači, idemo jednom, dva put i zalepimo. Okrenemo, dobijemo evo ovako jedan mali đevrek, koji ćemo uzeti jednu posudu sa vodom. U tu posudu sa vodom mi ćemo uroniti ovako đevrek i onda ćemo ovako i ređi ćemo u jednu pomašćenu tepsiju ili pleh. Evo ovako izgledaju moji lovački đevreci, koji ću da ostavim jedno 20 minuta da narastu, a onda ću da ih pečem u zagrejenoj rezni na 200 stepeni. Ovo možete da ispravite da oni ovako izgledaju malo pravilnije i lepše. A za to vreme ću od mase koja mi je ostala, pošto će biti mnogo đevreka, još dosta đevreka, da vam pokažem šta od te mase isto možete da napravite. Znači, tu imamo još tih semena koje nam je ostalo. Onda možemo da ovu masu razvučemo. Znači, da podmažemo podlogu. Da ovu masu za lovačke đevreke razvučemo. Pa od nje pravimo neke oblike. Kako volite i šta volite. Možete da radite štapiće, možete da vadite modlama i da pravite razne oblike. Ako vam je nezgodno da radite na pouljanoj podluzi, možete slobodno da radite na brašnu, sve jedno. Meni je lakše ovako i ja radim ovako, inače vi možete da radite kako vama odgovara. Znači, razvučete testo. Nekog možete pravogonog oblika ili okruglog, bilo kakvog. I da sečete možete štapiće, da ređate, to ne mora da bude previše tanko. Ne mora da bude previše tanko, znači da zvučete ovako. Sada vidimo šta ćemo da radimo. Pošto sam ja pripremila jedan pleh na kome ću ređati, imamo, kažem vam, tu i neke modlice, možete modlicama da režete, da pravite poput nekih krekera. A ovdje ću da pokušam da napravim neke štapiće, s tim što ću da napravim baš jedan pravogaoni oblik. A ovaj ostatak ćemo da premesimo, pa ćemo da od njega radimo nešto drugo. Evo, pošto sam napravila jedan, da kažem, pravogaoni oblik, premazat ću ga malo jajetom, izmumućenim jajetom ili žumancetom, ili možete bilo čime da bi se ovo semenje lakše zalepilo. Znači, otprilike debljina testa je negde oko 5 mm, pola santine, i onda možete da na njoj nasolite ovako da bi se prilepilo to lepo. I onda režete onoliku debljinu. Možete da ostavite ovako ravne štapiće, znači
kako ih izrežete, da po to budu ovako ravni štapići. Znači, kao što rekoh, možete da izrežete ovako ravne, da ih ako su mnogo dugački, da ih prerežete ovako na pola, a možete znači tako da ih ređate i tako da ih pečete. A možete i ovako da ih uvijate, pa da dobijete neke ovako spiralne štapiće, koji su isto jako lepi izgledaju, dekorativni su, da ređate u pomašćen plek. Možete da dodate tu papir za pečenje ako vam se lepi na plehu, ali ovo je to takvo testo da ono može da se odboji, znači ne prijanja. Štapiće nećete mnogo da čekate, jer oni baš budu onako veliki kad se čekaju, znači njih ćemo prvo da pečemo jedno 10 minuta samo i možemo da ih pečemo. Isto je i sa krekerima, znači ovako uvijete i može da se za 10 minuta, zavisi kakav je kvaslac, ali za 10 do 15 minuta možete da krenete sa pečenjem. Evo ovako, dobili smo jedan plek pun tih štapića, kažem vam, oni će prvi da idu na pečenje jedno 10 do 15 minuta, samo da ne bi bili preveliki, znači samo da krenu malo dok se zagreje revna i mogu da se peku. A od ostatak testa možemo iskoristiti time što ćemo da razvučemo isto jedno testo. Znači na poljenoj podlozi razvući ćemo jedno testo. Kažem vam isto, znači ne prevelike debljine. I sve dok možemo da premesimo i da sakupimo, vadit ćemo modlom koju vi odaberete. Vadit ćemo ovako neke krekere, koji su isto preukusni i tako izgledaju. I evo, kao što rekoh, od smese koju sam napravila za lovačke đevreke, ja sam uradila ne samo lovačke đevreke, znači tu ima njih 12, napravila sam i štapiće, napravila sam i par, znači, tih krekera, čisto da vidite šta sve može od te smese da se napravi. Uključila sam revnu jer sam rekla da štapići ne traže mnogo stasavanja, bit će predebeli i preveliki, za isto i za krekere važi, a 20 minuta ćemo da sačekamo da đevreci malo narastu i da dobiju na masi, pa ćemo i njih da ispečemo, pa ćemo da vidimo kako sve to izgleda. A za ukus, verujte, predivni su, jer ima svega u testu. Svega što čini jedno testo pikantno, ukusno, znači za grickanje, za poneti negde i tako. Znači, izuzetno je lepo, kao što rekoh, oni koji ne koriste mast, mogu slobodno da zamene margarinom. Znači, umjesto 250 grama masti mogu da dodaju 250 grama margarina. Ništa neće promijeniti, testo će ostati isto. Ja sam odabrala mast, a svako po svojoj želji. Sad ćemo da vidimo kad se ispeču kako će biti. Evo, naši lovački đevreci su gotovi. Vidite kako izgledaju, predivni su, imaju predivnu boju, a veliki predivnog su ukusa. Znači, ja nisam samo napravila đevreke, kao što sam i rekla, napravila sam od iste te mase i štapići koji su jako lepi i ovako od ovih modli koji smo izvukli, znači krekere. Od jedne iste mase dobili smo 3 proizvoda koji su jako ukusni i lepi.
mogu da posluže ovako za grickanje lepo i za neki doručak uz neki jogurt ili šta bilo, ko kako voli, a i ovako kao grickalice. Ja se puno zahvaljujem svima onima koji me prate, još jednom znači, koji se prijavljuju u velikom broju na moj kanal, hvala još jednom svima, puno, puno vas pozdravljam, prijetno i ćao!